Ćao svima ljudi, dobrodošli u novi klip. U današnjem klipu ćemo da radimo unboxing i, da kažem, montiranje ovog čamca. Čamac, znači, ljudi, košta 20 evra. Piše da ovdje na sliku izgleda kao da, znači, može jedna starija osoba i jedno dete da se vozi unutra. To ćemo da vidimo u narednom klipu kad ga budemo testirali. A sad ćemo da vidimo koliki je on ovako da ga namontiramo. Ljudi, pre početka ovog unboxinga, da kažem, i montaže, da vas molim jedno 15.000 lajkova na klipu i onda ću da nateram Ćaleta da ga naučim skače na glavu. Ćale, znači, pokušao je i prošle godine i ove godine da skače na glavu i nije uspeo, ranije je znao, zaboravio. Imate link u opisu videa Ćaletov YouTube, pogledajte da vidite kako je daske skakao, pa onda će da ga pozovemo da gostuje kod nas u klipu, da vidimo, da vidite kako on bije daske, brate. Kako bije daske dok ga ne naučimo da skače. To je to, ništa, idemo na unboxing da vidimo. Inače, bazen košta 20 evra, ako nisam rekao. Znači, to je, bre, čamac. Čamac košta, mada može da se posluži kao bazen, napuniš ovdje i banjaš se, brate, šta je problem. To nije niko, ljudi uz njega ima i vesla i pumpa, brate. Sad to ima na sliku, sad ćemo da li ima i uživo, brate. Gleda da ne pukao nopče ima, to je ono napred izgleda, da. Napred da se veže, sve opet papirići neki kao iza bazena, nešto smo jučer radili. Evo ih vesla, ali pumpa mi ju nema, ukram neki pumpu. Samo vesla je. Da li nema pumpa je? A, ima pumpa. To je to, lele, brate, koliki je, gle. Šta je ovo? Evo, ovo ću zavežem ja za nogu, brate, i ću da veslam nogama. Brate, nije ovo mnogo, ako je stvarno ovako i veličina si, samo da vidim šta je, bravo. Ovo se šafi negdje, brate, gle. Ko će, bravo, ovo da namontira? Dobro, ovo su držalja. Pumpu da im, najviše mi rak za pumpu, brate, šta me briga za čamac. Pumpa mi nova. A ovo je pola sat ne možda na pumpa, brate. Da uzmemo mi kompresor. Kompresor da uzmemo, pa opet da ga, kao i bazen, brate, da ga bolje na pumpu. Gledamo, pusti uz upotrebu. Ma jeste, sad ću čitam, evo, ili ću se vozim s čamac ili ću čitam, 100% ću čitam. Da vidimo sad, da vidimo koliko je on golem, brate. Mali mi je stalo ovdje. Lele, koliki je, brate, bazen. Ovaj, bre, čamac. Ko 2 stava. Ma ko da ga pumpa sad, ručno, mrzi mi sad, da li je traktor da ne... Gledaj. Ovo je brod, kakav čamac, mislim, dobro, ja zajebao sam se pa ga zovem čamac, ovo brod. Ali mislim da je iz više dela, brate, ovdje, gle. Evo, ko ću ga napumpam do sutra. Evo ljudi, napumpan je bazen, ne znam sad koliko to treba da se napumpa, to će provjerimo poslije kada budemo testirali. Sada naštelujemo vesla, brate, stavljamo ih tu i idemo na bazen. Samo ova vesla. Da vidimo. Gledaj kako teška je, što teška ovoliko. Da li mi se toliko isplatio ovoliko teška da ih transportuju i skinu, brate? Koliko su vruće, ja ne znam da su vruće stiglo od tuda i su se ovdje zagrijala, brate. Pa kako se ovo... A, ovo je nastavak. Da, ovo je nastavak. Pa treba li uopšte ova veličina? Da, ovo se spoji, brate. Ideš na šafiš ga samo, no. Gluposti. Evo da. Dođemo, ovo se skršive. Šta? Šta? Pa, kako je ovo? I ovdje se na šafi. I veslo je gotovo, može zgrbasiš nekoga, znaš kako. Bafa po grbinu samo i toliko. To je prvo je gotovo, pravimo drugo. Evo ljudi, zadnji detalj da mu roknemo. Ovo je konopče da vržemo, ne znam ni za što, nego aj neka ga. Na čvorću ga vržem i to je. To se vučemo po bazen, ne znam ja. Ti se davimo. Ne, to neću tu izbaciti to. Znači ljudi, postavljeno je sve. Pumpa,
nije baš najbolja, uzeli smo ručnu pa smo ga dopumpali. Bazen je gotov, jebi je. Ali ova vesla vise, za kačke imaju neke. I tako da to idemo sad ljudi da testiramo. I to je bilo to ljudi, hvala što ste gledali, vidimo se u narednom klipu. Ćao!